ove godine smo pripremili gulaš. Tu ima mesa od divlje svinje, domaće svinje i junetine i spremali smo jagnje na ražanju. Priprema se 3-4 sata, ali mi kao eksperti za meso, pošto smo i doktori, mislim da ne postoji ljudi koji mogu da spreme bolje od nas. Poznajemo kvalitet mesa, koje meso treba za gulaš, tako da očekujem prvo mesto. A začini, kako se priprema gulaš? Eto da negde odamo recepturu ako možemo. A to je uvek tajna, znači svi koji spremaju gulaš imaju svoje tajne recepte koje ne daju drugima, tako ni ovog puta. I u ekipi smo imali 3-4 doktora koji su učestvovali u spremanju gulaša i dva doktora su spremali jagnje na ražnju.